druge. Jesu one drugarice? Mislim da sam se ujavila. Da vidi. Gde? Kad te mnogo pišeš ne zatvoriš usta. A možda ovo poslije da ti napravim, da ti napravim sada. Drži malo se primati vam da se vidiš. Evo vidimo čočosan. To je čočosan. To je čočosan, da ćeš sad ti da se vidiš. Pazi naš miša da mi da zgaziš. To je čočosan, ja te je luna. Razbit ćeš mi nos. Ne može i čočosan i ti je ida. Mnogo ima veliku glavu. Je golema. Sjedi tamo, ne tako. Pa ne tako ćeš me izbiš nos. Možemo ovako ili ovako može? Pa može, a ćeš ti da se vidiš ili sam ćeš sam? A? I ja. Ajde, hoću. I ja. Ajde. Si primakni još kod mene. Kako se vidiš? Ja i ću sam. Moja kafa gorko, hoćeš malo da piješ šta je moja kafa? Ajde. Gorka je tazi. Ja pijem pomalo. Hoću da ti napravim optima kao malo. Hoćeš poslije da me probaš? Da ti probam tvoju kafu? Zašto kada imam moju? Ti nemaš više pa si ti ja dala da probaš moju. A kad imaš još da ti ne dam moju. Samo ako nemaš više. Ti makneš malo vam da se vidiš. Vam da se vidiš. Ajde tako. Znači ću sam da se vidim, nešto pogledaš. A gaće? I gaće da se vide. Ajde podigni malo gore.
Ще до 50? Да. Так. Мама, Моля. защо не има изпитка? Rekao je deda da vama... A jel i mene briga šta je tebi deda rekao? A meni pričaj to. Ako imaš nešto ti da mi kažeš, možda mi kažeš to što ti deda rekao, mi ne zanima. Hoću da naučim da vezem petle. Ti vezeš petle? Da. Šta ćeš ti to? Ako nemaš petle, imaš čičak traku. Koliko? Imaš čičak traku na cipelama, šta ćeš ti petle da vezeš? Koje petle? One što čuva deda. Što čuva deda? E pa onda deda nek ti nauči da vežeš petle. Znači da naučiš možda da se besiš. No, imaš čičak traku na cipelama, petle nauči da vežeš kad budeš imao petle. Ti nauči. Over the green hills, into the sun. That's where I trees fly, out to be going. I left my house on the skate. Alice, you took the skates from the house. The park! I forgot my skates at the park. No, we forgot our sandwiches at the park. I know. We almost left them here after practice. But we came back for them, remember? Then we went and drank our smoothie. You carried our skates out of Mrs. Dimwell's general store. Stars when you shine, you know how I feel. Sing all the time, you know how I feel.